Veoma sam srećan kada vidim, evo, mladi su već tu. Pre svega, želim da se u svoje lično ime i u ime opštinskog rukovodstva zahvalim Telenor fundaciji. Bez njihovog učešća i bez njihovog angažovanja, verovatno, ne bi imali mogućnosti da u neko dogledno vreme rešimo i da opremimo na tako kvalitetan način edukacijno-obrazovni centar. Ima pre svega ogromnu zahvalnost, imamo odličnu saradnju sa Telenor kompanijom, sada smo uspostavili odličnu saradnju sa Telenor fundacijom, to je u sklopu kompanije, i zahvalan sam na izuzetnom poklonu i na realizaciji jednog takvog projekta. Kao što je rekao i direktor, VD direktor Sportsko-političkog centra, pre svega namenjeno je deci i mladima na prvo mesto sa posebnim potrebama, jer ceo projekat je upravo tako, ali ne samo njima, nego i ostalim građanskim udruženjima koje se bave i problemima mladih i zaštitom životne sredine i raznoraznim temama iz oblasti zaštite i manjinskih i ljudskih prava, ali ne samo, nećemo se ograničiti, jer prosto to je i uslov, koristit će i svi građani koji nemaju pristup internetu i moći će da koriste u naredne godine dana besplatan internet. I pre svega je značajno, pre svega i sam naziv ovog centra jeste edukacijalno-obrazovni centar gde će moći mladi da se edukuju i obrazuju na pravi način, da stiču nova iskustva, poznanstva, da komuniciraju preko interneta, jer prosto živimo u takvoj eri, informacionoj eri, gde je neophodno da svako zna da pristupi internetu, da dođe do novih informacija i ja sam izuzetno srećan zbog svega toga. Ja sam malo pre u razgovoru sam najavio da mi nećemo stati ovde, verovatno ćemo vrlo brzo uputiti neki novi zahtev, kao što sam čuo da preko cele godine imaju otvoren konkurs sa sličnim i takvim predlozima i pokušat ćemo da tu saradnju unapredimo i poboljšamo, ali pre svega u interesu mladih, u interesu građana. I još jednom se zahvalio, kažem, pre svega u ime opštinskog rukovodstva. Mi ćemo sigurno ispoštovati ove naše obaveze, održavat ćemo ovaj edukacijno-obrazovni centar, starat ćemo se da čak te usluge i unapredimo, ali ono što je naša obaveza sigurno ćemo ispuniti i ja se nadam da već od sutra te prostorije budu pune u interesu mladih i još jedan put se zahvaljujem pre svega ljudima koji su prepoznali jedan takav projekat i realizovali u opštini Dimitrovgrad.